Pozdrav svima i dobrodošli na Srbija Smite. Ja sam Bit, a danas ćemo da radimo nešto drugo. Izvinjavam se samo malo. Ako se sjećate, već sam izbacio jedan video sa Spectateom. Izvinjavam se, malo sam zaboravio ovaj ke, u redu. Ako se sjećate, već sam izbacio jedan Spectate video. Davno je to bilo, iskreno da vam kažem, ne sjećam se kada je to bilo. I realno, kada sam ga gledao, ja prvi nisam bio zadovoljan tim videom, ali odlučio sam da odradim ovaj video. Ovo je Ranked Conquest, u kom imam čast da pratim jednog od naših igrača, trenutno, ja mislim, kako kažu ljudi, najboljeg igrača koji se nalazi na našoj regiji, a to je momak po imenu Johnny. Gde si drug, šta ima, šta se radi, pozdrav. Nažalost, on ne može da nas čuje, pošto on koristi vjerojatno neki vojskom sa svojim ortacima. Tako da, preskočit ćemo njega i idemo tamo gdje je akcija. Blue team protiv red teama, pa šta bude. Red team hoće da uzme damage camp. Kao što vidite, u red teamu imamo Captain Bass, sibirski plavac, Johnny, Ace King i Yuki. To je red team, dok je u plavom teamu Mr. Stefan, Hellbird, Jojo Vastoken, Etaxe i Airus. Ja se još uvijek izvinjam, znači, kao što sam rekao, ko tamo radi silni kritikal, verovatno Hellbird sa Lokijem, baca silne kritikale, vidimo što se dešava. O, u solo lane-u moglo biti neke akcije. To je djavola, zašto mi izbacuje ovo sa strane? Vamana protiv... E sad ja mislim da je Kronos na... Ne. Nemoguće da Naža igra solo, mislim. Aha, izgleda ćemo imati jedan gank na midu. Vidimo šta će da se desi. Aha, 2 na 2. I... Neko pokazuje da se uzme mid camp. Vidimo šta će tu da bude, da li će ovo biti otimanje mid campa ili će da bude, vidimo, Johnny ide u napad. O ne, Kronos ga je ufatio, ali nije uspio da ga stanuje. Aha. I ko će da uzme first kill? Johnny, pa se druže, ne daj se. Aha, bacio je prvu teleport i Captain Bass je uzeo first kill za red team. Vidimo da li će da uzmu i drugi kill. I to je to. Drugi kill u... prvom minutu i 45. sekundu od Johnnya, a first kill je uzao Captain Base. Vidimo šta se dešava na solo, o, pardon. Aha, Johnny, druže, zapostavljaš kampove, znači farmaj se. Šta se ovdje dešava? Ohoho, ohoho, ovdje će da bude bačen ult i vidimo šta će da bude. I to je drugi kill za Johnnya u drugom minutu. Da li će da bude i četvrti kill za red team? Znači, i da, to je to. Ace King je uzeo četvrti kill za red team. Znači, ovo već jedna izgleda kao dobra rasturačina. Znači, jako, jako velika prednost sada trenutno u zlatu. Samo sekund da vidim, izvinjavam se, da, kao što vidite, XP difference i gold difference je za red team jako velika. A Vamana, oj, do djavola, izgubio sam miš, nemam strelce, izvinjavam se. Loki solo, pa nije ni čudo zašto blue team gubi, mislim, realno gledano, pratio sam likove koji su pičili sa Lokijem solo, znači i za late game je jako dobar. Vidimo šta se dešava.
Šta se dešava ovde na mid kampu? Kumba Atina baca stun, da li će ovo da bude još jedan kill i to je to za Captain Base-a. Još jedan kill za Red Team i to je sada 5-0 za Red Team. Pa da li je ovo moguće? Znači, jako, jako dobra organizovana igra od strane Red Teama dok Blue Team ne zna ni kud udara. Aha. Kao što vidimo, mid kamp je OTT. Da li će ovo da bude? O, ne, propustio sam jedan kill. Bravo, Johnny, druže, svaka čast. Vidimo šta se ovde dešava. Evo, bješe zon kuji, ja se izvinjavam, znači, ako griješim. On je solo protiv Kronosa. A da li će ovo da bude gank na veselog Lokija koji onako jedva kuburi protiv Amane. Vidimo šta će da se desi trenutno. Johnny, druže, prošao pored tebe, nisi ga vidio. I da li će to da bude kill? Da li će da skinu Lokija? Aha, jako hinski odigrano. Loki je bacio ult samo da bi pobegao. Znači, jako, jako hinski odigrano. A na koga će da baci ult? Pretpostavljam da će bude i Naža ga je skontala i izmakla je njegovom ultu. Znači, jako, jako dobro odigrano od strane Mister Stefana. Vidimo šta se dalje dešava i čekaj, da, Blue Team je na svojoj strani. Mid kamp, znači totalno pregažen trenutno od strane Red Teama. Sad se dešava ovamo Apollo, ajde malo da posjetimo Apolla i Anhora. Znači Apollo, kao što vidite, beži za jedan level i postoji velika mogućnost. I to je to, još jedan kill za Apolla, svaka čast. Druže, znači, jako, jako ubjedljivo velika prednost Red Team odnosu na plavi tim. Izvinjavam se zbog ovog task bara što mi se pojavlja na desnoj strani, zato što mi je... Naža pokušava da genkuje Apolla, ali vidimo, znači, propalo je i neverovatno koliki damage ovaj lik radi, mada kada se uzme obzir da je Apollo level 9, dok je Naža level 6, znači sasvim logično i normalno da ovoliki damage radi Apollo. Znači beži za 3 levela prednost. A ovdje će nešto da se desi u džungli, Atina juri Nažu, ali nije uspjela da je uhvati sa svojom drugom. Tako da je ovaj gank propao. Da imamo ovamo šta će da se... O, dođe opet, sam izgubio miš. Loki je uspio da izbegne duo koji su htjeli da napravi Thor i Vamana. Ovo na midu se dešava nešto, ja se izvinjavam. Evo, zato sam, kada sam radio prošli video, bio se odlučio za Just, pošto još uvijek nisam savladao Spectate, kao što vidim. Nisam savladao Spectate komande, tako da mi je još uvijek nezgodno da pofatam šta se dešava, gdje, šta, kako. Johnny, da li će Johnny ovdje da pogine? Naža će da vjerovatno baci. O ne, Johnny je uzeo još jedan kill. Znači, ljudi, ovo je za ne povjerovati. Tu je Ace King, znači, cela ekipa se okupila na midu da vidimo šta će da se desi. Johnny je bacio ult. Trenutno nemam pojma šta se dešava, znači, ne mogu da skontam, ali... Vamana je ušao pod kulu da ubije Kronosa i da li će to... I Yuki je kill stilovo, ali sibirski plavac je skinuo Anhura. Tako da je faktički došlo kao jednačno. Vidimo šta će da se desi ovdje, da li će... Hellbird je uspio da ubije Atinu, vjerojatno se zaglavila, nije uspio da pobegne ispod kuli. Vidimo šta će da se desi, i Vamana je uspio da pobegne. Znači, jako, jako ubjedljiva prednost na strani Crvenaca. Johnny im je ukrao speed buff i sada će da počisti. Da, počisti. Joj, prokleta kamera. Počistio je minione i otišao u bazu. Izvinjavam se, trenutno malo sam zablokirao. Vidimo šta će ovdje da se desi. Znači, Thor i Naža su... sada se odmakli. Blue Team uzeo je damage, ako se ne varam.
Da, ne. Da, damage, uzeli su damage i vratili se na mid. Prokleti taskbari. Tako skloni. Loki se teleporti u bazu. Malo ćemo da smirimo situaciju, previše sam se uzbudio, tako da sam na trenutak izgubio i samo pratio šta završava. Loki juri Vamanu, a ne, znači, kako je izgledalo, izgledalo kao da ga juri, ali ne, znači, ovde nema od akcije ništa. Vidimo šta će da se desi. Uzimaju manu, znači, čitav tim se nalazi na levoj svojoj strani, znači, levi lane je čitav pokriven sa red timom, znači, kupe buffove, kupe XP, čiste sve, ali minione su propušteni pod njihovu kulu, tako da su prinuđeni da ovo brane. Vidimo šta će da se desi vamo, pokušavaju da genkuju Apola, ali to im ne polazi za rukom. I da li će ovo biti Gold Fury za Red Team? Znači, da vidimo da li će uspjeti da to odbrane. Johnny je presekao put, ali Naža je bacila ult na njega. I isto kao da mu nije ništa uradilo. I Red Team je uzeo Gold Fury, ali imamo šta će da se desi ovdje. Johnny će da baci ult, nadam se da će da ga baci na ovu stranu. I da, to je kill za Captain Base-a. Johnny je osvetio to što je bio napadnut od strane Naže, znači, sestro, nemoj da se kačiš sa mnom. I četvrti minut, pardon, u devetom minutu je uzeta Gold Fury za Red Team. Loki juri Vamanu, da vidimo šta se dešava ovde, ko će da uzme kill i da li će ovde uopće da bude kill, ali će da bude povlačenja. Da, Loki se povukao i uradio je critical za Vamanu, znači trenutno je Vamana prinuđen da bježi. Da vidimo šta će Apollo da uradi ovde, da li će da ga genkuje. I ne, Anhur je na vrijeme. E, dođavola, propustio sam dva killa zbog tebe, Ace King, druže, znači. Ali će zato da genkuju levu, pardon, desnu stranu. Da vidimo da li će da skinu Lokija, da, to će da bude. A, jako, jako taktički urađeno, znači. Loki je otišao pod tower, tako da se ovaj kill ne priznaje za Red Team. Nije kao da im treba, ali eto. Idemo šta će da zvesi ovdje, ko će da uzme mana kamp, Red Team ili Blue Team, znači ko će. Na te začina trenutno Red Team ostao, ima veliku prednost i uzeli su. Da vidimo trenutno šta se dešava, Thor je bacio ult na koga će da, verovatno na Nažu, i promašio je. Captain Base je ubio Nežu, da vidimo šta će da se desi, Kronos je pobegao, ali stigao ga je sibirski plavac, Apollo sliče na Kumbu. Znači to će da bude verovatno još, a ne, Kumba se izvukao, znači zamalo da bude još jedan kill, ali nažalost ništa od toga. Loki će verovatno biti spreman da baci ult na Tinu. Mada, s obzirom na to da svi pet igrača nalazi ovdje, to je jako rizičan poduhvat da se uradi, znači mogao bi da uzme kill, ali vrlo lako je da pogine. I kao što vidite, Ace King brani, ne da Lokiju da priđe dok ostatak tima ruši lijevu stranu. Vidimo šta se ovo dešava vamo, znači Anhur protiv Zonkuja i Anhur ima veliku prednost, da li će da ovo bude kill za Anhura. Propuštam levu stranu da vidimo zbog ovoga. Znači na dve strane se radi gank, Anhur pušuje mid dok, kao što vidite, čekaj malo, šta se dešava, da, Johnny, druže, vidimo šta će bude. A, gledaj kako ga, jako, jako taktički odrađeno, znači obišao oko stuba da ga Johnny ne bi skontao i povukao se sa sigurnošću na svoju stranu, znači imao je sreće ovaj put, preživio je, nije ga skontao Johnny, zato što nemaju Varda ovdje i nisu ga primetili. Jako dobro odrađeno. Situacija se malo sumirila, znači svako se vratio na svoju stranu. Loki pušuje desnu kulu i neverovatno šta radi, znači. Da. Ne, pardon. Leva kula, izvinjavam se, pošto je okrenut naopako, i leva kula je pala na strani Red Team, ali Johnny je bacio ult, a Tina je bacila ult na Johnny-a i da li će da bude kill za Red Team?
A da, Tina ga je skontala, znači to će biti to, ako nema ult Loki da pobjegne, on je ovdje završio svoje i Yuki je uzeo kill. Još jedan kill za Red Team, 16-14, kao što vidite razlika je ogromna, znači 6400 XP difference i 6700 gold difference, znači vidimo šta se dešava ovdje, Jure, plavi tim je sabio u zamku Zong Kuija, kao što vidite ovdje imaju ward, ali i plavi tim 4 igrača protiv Red Teama gdje su 2 igrača, Johnny je pre... I Johnny, svaka druže čast, još jedan kill za Johnnya na nažu, znači Jankur je pobegao, Kronos je bacio, Johnny diže ultu, imao na koga će, pretpostavljam da će bude, o ne, mislio sam da će baci na Kumbu, ali bacio je na Ankura, vidimo da li će, o to, Johnny druže svaka čast, neverovatno ljudi, i još jedan kill za Captain Base-a, neverovatno, Johnny se sam bori protiv njih dvoje, iskoristio je Beats, i Aeruz je ubio Johnny-a, znači, shutdown, druže. Došli su ti glavi. Vidimo šta se dešava, Kronos je bacio ult, povukao se pod svoju kulu, sigurnost, da li i Loki je uzao, ali sibirski plovac je ubio Lokija, neverovatno, Atina se... Rok, ajde da se izrazim tako sa Kronosom, ali Kronos je pobegao pod kulu i situacija je malo se smirila, znači... Dva kila na strani Red Teama, pardon, dve smrti, jedna smrt na strani Blue Teama, znači, ali zato će Red Team da uzme gol Fury dok Atina drži Kronosa i to će da bude još jedan kill za Red Team, ali gol Fury je ostala u životu, ali to će sad da bude sigurna. Aha, Ankur je prekinuo još jedno napad na gol Fury i to će znači da bude povlačenje u strane Red Teama, znači uspjeli su da odbrane. Kao što vidite, Gold Fury nisu im dozvoli da je uzmu po drugi put. Ali šta se dešava vamo? Thor opet juri nažu i naža je bacila ult na Thora i uradila jedan critical, znači jedan od tri. Loki je bacio ult na Johnnya i ubio ga opet. Johnny jako si brzo druže poginuo, nisi trebao ovoliko da se zaliječeš. Vidimo šta se trenutno dešava. Naža uzima manu ako se ne varam. A Red Team pušuje mid tower, vidimo da li će uspjeti da obore mid tower ili će mora da se povuku, znači Apollo i... Ja moram da proverim da li je ovo Zong Kui, ja se stvarno izvinjavam ljudi ako griješim, jeste Zong Kui, znači pušuju Atina, Apollo i Zong Kui pokušavaju da obore mid kulu i to je to, mid kula je pala na strani Blue Teama i to će da bude još jedan kill, Ace King je ubio Ankura, da vidimo šta će da se desi, da li će Kumbu da stignu, ne, Kumba je uspio da pobegne i Naža je presekla Zong Kuija i uradila mu jako veliki damage, ali uspio da se izvuče, tako da situacija se malo smirila, samo sekund, znači moram da vidim, e tako, gold, gold in hand, XP, player damage, kao što vidite, kada prije, da vidimo da li i Captain Base je skinuo, da vidimo, a ti, a dođavola ne mogu ni da pofatam šta se sve ovdje živo izdešavalo, znači Johnny dolazi s lijeve strane, vidimo da li će da baci ult, ne, očistio je minione. Atina je ostala sama, vraća se na mid i kao što vidite player damage, znači Ace trenutno ima najveći damage u celoj igri i u Red Teamu, dok Kronos u plavom timu prednjači Remže i jojo, ovo Staken je ubio Atinu i Vamana beži, ali Kumba ga je stigao, baci ult na njega, nemo što će da desi i Vamana baca ult, Johnny je presekao Ankura, ali Ankur je uspio da pobegne. Johnny se povukao na sigurnost i čeka jednu dobru priliku da genkuje da bi uzeo još jedan kill, Vamana se povlači. Trenutno ovdje prednost ima Blue Team, kao što vidite, 2 na prema 4. Apollo baca ult na Lokija, Johnny baca ult na Lokija, Ace King je uzeo kill. Naža je bacila i opet je ubila Johnnya, znači druže šta se to dešava sa tobom. Captain Base je ubio Ankura. Trenutno je 3 na 3, ali se timovi raštrkali, na levoj strani je Zong Kui, Sanku Yuri
Kumbu, Apollo ga stiže, baca stan, ali nije mu pala. Tina privlači zon kuja i da li će to da bude još jedan kill za Ace Kinga, pretpostavljam ne, pasiva se uključila kod zon i Ace King je uzeo kill, naravno, znači trenutno najbolji igrač po damage-u kao što vidite. Ali Loki je postao najviše vardova, to nas ne interesuje, minion kill, to nas također ne interesuje. Nije bitno, ostavit ćemo na player damage i da li će da uzme sibirski plavac i ubio Nažu, kao imam osjećaj da ovde... na trenutak mi se učinilo da je ovo DSi, znači sada trenutno kao što vidite Red Team otima buff Blue Team to jako tužno gleda i shvata da nije u stanju da to odbrani. Malo ćemo da zamenimo i Johnny baca ult, vjerojatno će da baci ult na Gold Fury. Da li će baciti? Da, bacio je na Gold Fury i Red Team je uzeo Gold Fury, pa drugi put u 19. minutu. Samo trekam da ovo sklonim, mislim nema potrebe, tako. Fire Giant još uvijek nije napadnut kao što vidite, znači još uvijek se nije stekla prava prilika da se Fire Giant napadne. Tako da Loki uriva manu, ali to je suše daleko, znači trenutna velika akcija je trenutno oko mida, četiri pla tima, četiri igrača iz plavog tima se nalaze u blizini mida, dok Red Team po džungli trenutno obilazi kupi kampove. Sada za sada situacija je malo smirena, mada na solo lane-u izgleda da će da bude neke akcije, Loki vrebava manu, ali Johnny je tu, tako da se Loki odlučio povući nazad. Da vidimo šta će da se desi ovde. Johnny je napao Lokija sa Thorom i Loki je opet bacio nevidljivo, vidimo šta će da se desi, iste koje bacio je critical na nevidljivo koga. Vamana i Thor jure Lokija i to će da bude još jedan kill za... Dođa vola, imamo što se dešava ovdje, Kumba, Atina, Apollo, Naža će, ne, nije uspjela da baci ult na Apollo, Apollo je pobogao, Johnny baca ult, to će vjerojatno da bude i na Kumbu bačen, ne, bacuje ult i promašio, znači, fokusirao se na Nažu, ali Naža je pobjegla i druže Johnny, znači upravo se iskoro i Red Team napada, kao što vidite, koriste priliku da napadnu Fire Gianta. Kao što vidite, nema nikog da odbrani tog Fire Gianta, Naža je tu, ali on će, da li postoje mogućnost da ga skinu prije nego što ona dođe. I Johnny je fokusirao se na Nažu, da li će, i to je još jedan kill za Johnny, ali Kronos, Anhur dolazi, ali kao što vidite, Vamana je presjekao Anhura i to je to. Red Team je uzeo Fire Gianta i kreće u potrebu, da vidimo da li će ovo biti dovoljno, još jedan kill za Johnny, a nevjerojatno druže svaka čas. Usput kada su već tu, zašto da ne, da uzmu speed camp i da vidimo da li će Fire Giant biti dovoljan da se ova partija završi. Znači jako uzbudljiva partija, 21. minut, prvi put je uzeti Fire Giant, Red Team pušuje mid tower i skida mid tower. Da li će da se odluče da napadnu levu desnu stranu, da počne sve ili će da pušuju kroz mid. Loki je baci ult da bi pobegao i trenutno se oni fokusiraju na mid. Znači svi pet igrača Red Teama je na midu i četiri igrača pokušavaju da odbrane mid Phoenix, ali to im izgleda ne polazi za rukom. Johnny je bacio ult, imao na koga će da se fokusira i fokusirao se na Anhura, ali Anhur je uspio da ga zakuca za zid, tako da sibirski plavac je uzeo još jedan kill Nažu, double kill za sibirskog plavca. Kao što vidite gospodo, plavi tim jednostavno ne može da nađe način da se odbrani od ove ubitačnog tima koji polako ali sigurno leši Titana, skinuli smo više od pola HP-a kao što vidite, ali plavi tim se brani, znači postoji mogućnost da i odbrani, čak ovo Kumba se povuka, oskidali s Kumbu Lokija također, to je to dragi gledaoci kao što vidite, Titan je pojeden od strane Red Teama, Red Team je dobio Blue Team, nažalost nema imena, zato joj zovem Red Team, Blue Team. Kao što vidite, 33 naprema 12, znači ubedljiva pobjeda za Red Team. Pozdrav svima, ja sam Bit, nadam se da ste uživali u ovom videu, ako jeste, obavezno se subajte i lajkujte i bit će toga još do sljedećeg videa, ćao!